Mimi. To je taki patos u skupe tri. Dobar dan i dobrodošli, dobri ljudi, u nastavak klipa sa katapultom. Više ne znam gde sam stao, koji je deo, treći će biti klip, ali dosta nisam snimao kamerom ovako. Uglavnom sam, videli ste, koristio, probao da iskoristim video nadzor. Nebitno, prvo hoću da odgovorim na neka vaša pitanja i stvari koje ste primetili. Prva stvar, odnosi. Videli ste, ne znam zašto sam uradio ovo. Htio sam da mi ruka bude 4 metra, izračunao odnos koliko treba da bude da je kontrateg. Iz nekog razloga sam ovo oduzeo 4 metra i kao zapisao da će ovaj biti 2.93. Dešava mi se, mozak mi preskoči na momente, kako, zašto, nemam pojma. Ali, uglavnom, svaka čast svima koji su primetili, ona strana će ostati 4 metra. Samo sam ja iz nekog svog idiotskog razloga to tako izračunao. Idemo napolje da odgovorimo na sledeći komentar. Trebaće mi tripod pa da odgovorimo na drugo pitanje. Dakle, svi koji su pitali gde će se zašto sam sastavio tu iza studija, a ne na livadi da će biti, odgovor je zato što mi je tu lakše, beton je dole, vidite sami kako je vreme očajno. A druga stvar, rastavit ću ga i sastaviti ga na lokaciji, sve je napravljeno tako. To su uglavnom dva glavna problema koja sve muče. Neću stavljati točkove, neću vući traktorom, nećemo ništa pokušavati tako, jer kao što možete da vidite, previsoko je, preširoko je, a pre svega preteško je. Tako da, dobrodošli u treći deo i bacamo se na posao. Šta nam rade ova dvojica? Gdje si ti meni? Šta ima? Šta ima šta nam rade, mali? Sedi. Bravo. Bra. Bra. Tu bi genius.
Biće nešto od tebe, a? Ajde, sedi opet. Sedi. Bravo, čupe, pametno, bravo. Evo me posle nekoliko dana. Malo smo pauzirali, bila nova godina, bili rođendani, slavlja, Božić, sto čuda, pa se nije radilo toliko. Ali napredak se nije puno promenio od ovog što ste videli. Vreme je da se bacim na posao. Prvo imam da završim, nisam zadovoljan kako mi je ispao ovaj ovde spoj. To moram da popravim. Kupuj, mi nemamo starog gvožđa. Treba mi gvožđa. Treba mi gvožđa, to ćemo rešiti ili danas ili sutra, ali pre toga ću doneti ruku za bacač, odmeriti i obeležiti sve šta kako treba. Imam da napravim mehanizam za dizanje, to je spuštanje, kutiju za teret, mehanizam za odpuštanje, mrežu. Gledat ću to sabijem u 3-4 dana rada, da što više snimam, da što bolje snimam. Počeo sam malo da montiram, lično, vežbam, pišite mi kako vam se svidjelo ovo što ste videli malo pre, da li hoćete još takvih stvari u klipovima. I da ne drvim više preterano, haha, drvim sa drvetom, da ne drvim preterano, bacam se na posao, izveštavam vas i idemo dalje. Nisam perfekcionista, ali ovo nikako nije dozvoljeno. Znači da bi došao u vinklu, ja faktički treba da, treba ovoliko da ga izbijem, ne znam da li se vidi, preko santimetar i po. Što nikako nije dobro. Da bi to rešio, zabao sam gredu u ovaj ćošak, upravo ovde i sad ću da je sabijem, da to dovedem kako Bog zapoveda i onda idemo dalje. Mnogo bolje. Mnogo. Ja sam zadovoljan s ovim. To je to. Vidimo se. U sledećoj epizodi idemo agresivno. Obećavam testiranje kroz par dana. Lajkujte, pišite, komentarišite, delite i budite dobri. Šta je smrad? Šta mi je drpio selote? Šta ti mi je drpio selote? Šta je drpio selote? Oj, ti ubrad. Onda se igrali, gnjavili, zadali. Šta je sad? Šta je sad? Gde se to izgrego? Penješ se na lim? Gdje bežiš, Bog te, čekaj. Ušto si, gada!
Bolje da sam ostio onako. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.